Početkom maja očekuje nas u Beogradu Beogradska nedelja dizajna o kojoj smo dosta pričali u našoj emisiji, ali mi je zaista veliko zadovoljstvo što mogu danas da vam predstavim mlade ljude koji su se nedavno vratili iz Milana sa tamošnjeg sajma gde su zaista zabeležili veliki uspeh. Studenti Šumarskog fakulteta u Beogradu imali su izuzetno posećen štand. Otići na najveći i najposećeniji internacionalni sajam nameštaja u Milanu lepo iskustvo. Izlagati na njemu veliko zadovoljstvo, a pokupiti sve pohvale i imati najposećeniji štand neizrecivo je osećanje. Taj Milanski sajam, on je jednostavno toliko bogat i toliko posjećen da je jako teško da vi napravite nešto što privlači pažnju. A kažem, iz naših snimaka se stvarno sa štandi ljudi koji su bili videli su da je bilo ogromno interesovanje, da se vrlo često čekalo u red da bi se prišlo štandu jer nije moglo praktično puno interesenata koji su hteli sve da pogledaju. A ja vam nisam rekla najbitniju stvar. Sve ovo uspeli su da urade sjajni mladi ljudi, njih 11-oro, naši studenti sa Šumarskog fakulteta sa odseka za preradu drveta, koristeći upravo ovaj tradicionalni materijal i tradicionalnu tehnologiju osveženu novim idejama koje oduševljavaju. Možda ono što je najinteresantnije za našu zemlju, vrlo veliko interesovanje smo imali novinara, jer je pravo bilo čudo da iz Srbije dolaze tako neki kvalitetni radovi, tako da kažem više od 90 novinarskih kuća je bilo zainteresovano da to snimi, pogleda i... Taj duo je odlučio da nas uhvat, znači praktično snimi u nekom živom programu, znači jedino naš štand od svih i verovatno za to je razlog taj što su jedino naši komadi nameštaja bili u nekom pokretu. Znači... Studenti su se iz Milana vratili prepuni utisaka, napravili su veliki uspeh i učinili nas ponosnima. Kako malo pozorište je bilo, jer svaki rad radi, svaki student trči od rada do rada, pokazuje kako se otvara i kako se zatvaraju radovi. I onda se stvori jedan veliki ovako kole peze ljudi ispred naše štanda, ispred druge strane, ovako malo nešto, ispred naše svi posedeli, stoje, gledaju i ovo na kraju aplauz svega toga, mislim, no, ne znam, je to bilo nešto najdivnije što se desilo tamo. Imali smo čak i jednu spotsku koja u sebi sadrži feder i točkove, koja deluje kao da lebdi u vazduhu i kad se sede na nju, ljudi su se nihali, imali su osjećaj kao da igraju, kao da su pijani, kao da im se vrti, bili su oduševljeni. Mi smo bili apsolutno specifični i jedinstveni na